Danas kad čujemo izraz trofej, obično prvo pomislimo na neki sportski trofej, fudbal, neki trofeji. Međutim, ranije dok sport nije toliko uzeo maha, obično kad bi se govorilo trofej, mislilo se na lovačke trofeje. To su one preparene životinje, to vam je poznato. Ja uvek pomislim na one rogove, okačene i životinje s staklenim očima u nekim akcionim pozama, kao ovako nešto. Ne mora čovek mnogo da poznaje jezike pa da zna da čuje da trofej i strofa to je nešto slično. Imaju neke veze. Ali veza između trofeja i strofe, onog iz pesme, strofe pesme, toliko je neraskidiva i jaka kao grčka reč strofos, konopac. Taj strofos, konopac, bez obzira od koje materije, da li je recimo napravljen od konjske dlake ili od kožnih traka ili od vunenih niti ili od konoplje, zato se i zove konop. Znači, zajedničko za sve te konopce je da nastaju uvrtanjem, upredanjem niti, uplitanjem traka. Znači, vrlo je važan taj deo sa uplitanjem i uvrtanjem. I kako se onda u ovo vrćenje uklapa tropajon, spomenik pobede? Na onim mestima gde su odigrale neke veće ili manje bitke, Grci su podizali spomenik Zevsu Tropaju. Kakve to ima veze sa uvrtanjem i okretanjem? Znači, obično vrćenje, obrtanje u grčkom je strofon, ali ovo početno s nije obavezno. Može da bude i trofon, veslački konopac, koji je takođe nastao vrćenjem, uplitanjem, koji je ostalom i upleten oko one motke za koju se učvršćuje vesla. Evo da ostanemo još za trenutak malo kod Grka, da vidimo kakvih još ima sličnih izraza. Ima trofe, hrana, i trofis, silan, jak. I sad smo, boga mi, ovde nagomilali dosta termina oko strofe i trofeja, koji na izgled, kao ovaj konopac, i hrana, i snaga, nemaju baš mnogo veze. Šta bi moglo da bude zajedničko obrtanju, okretanju, konopcu, pobedničkom znaku, hrani i snazi? Poći ću od kraja. Kako hrana ulazi u organizam na usta, gde se prvo žvaće obrće, zatim se guta, kojom prilikom se skotrljava, strpava niže u trbuh. Praktično se stropoštava. Hranjenjem deteta, kljukanjem, ono bi trebalo da postane snažno i veliko, pravi pobednik. Ali taj tropajon, kako on nastaje? Nećete verovati običnim trpanjem. Trpanjem, stropoštavanjem na gomilu. Znači, taj trofej stoji u vezi sa nekoliko vrsta natrpavanja. Stari pisci su nam ostavili nebrojeno podataka o takvim radnjama posle bitaka. Možda je jedan od najlepših opisa, a ima ih zaista puno, onaj Herodotov kad kaže kako su Heleni
posle bitke kod Plateje 479. godine pre Hrista, a to je ona bitka kada su Persijanci zauvek oterani iz Atike i iz Grčke. Ove, da kažem, evropske Grčke. Na padinama Kiterona kod grada Plateje se odigrala ta velika bitka. Heleni su svoje poginule klasifikovali i razvrstali, sahranjivali su ih u zajedničke rake po gradovima, kako su ginuli, i nekad i po godištu. Mlađe i starije borce su odvajali i tako. Znači, tu je postojao neki sistem. Posle toga su na tim mestima gde su sahranjeni njihovi poginuli postavljali kamene ploče, belege sa natpisima ko tu leži. I tu sad ima jedna tragikomična situacija da godinama i decenijama posle bitke neki ljudi iz gradova koji uopšte nisu učestvovali u bitci kod Plateje, valjda su plaćali i postavljali kamenove sa imenima njihovih gradova. Tako da praktično te livade Kiteronu bile su posebne lažnim spomenicima koji obeležavaju, znači, nepostojeće rake. To je, da kažem, jedan aspekt tog trofeja. Sad ima ona druga priča šta se desilo sa izginulim Persijancima. Pa onaj deo što su pobili Spartanci je ostavljeno onako da leži razbacan po livadama i Spartanci su naložili svojim robovima, helotima, da ih pljačkaju kako hoće i da donose ono što im se kaže od boljih stvari, od oružja, da se stavlja na jednu gomilu, odakle će spartanski kralj uzeti svoju desetinu, ono što mu pripada. I legenda kaže da su se tom prilikom heloti strašno obogatili, a još više trgovci koji su otkupljivali zlato i grivne i lance sa poginulih Persijanaca, jer su otkupljivali kao običan bakar po toj ceni. Na drugim mestima opet posredno Herodot kaže da su godinu dana kasnije dolazili ljudi pa su razgledali to mesto, kad je vada istrujilo ono meso i to, onda su nailazili na gomile ljudskih kostiju natrpane na drugi. Iz toga izlazi da ipak da su oni na neki način, možda ne sve Persijance, ali na određenim mestima pravili kao neke gomile, piramide od persijskih leševa. To je taj, da kažem, odvratni deo. I možete da zamislite tokom godinu dana kako je to bilo igralište za domaće i divlje životinje, naročito kroz onaj period truljenja, jer su tako neprijatelji ostavljeni i bukvalno razvlače životinje. Na Herodotove priče idealno se nastavlja Pausanija, kad, govoreći o svetinjama Akropolja, kaže: u hramu Atine Polijade, ili gradske, ima tu zavetnih darova vrednih pomena. Pa ratni plen Međana, Persijanaca, grudni oklop Masistija, a to je onaj koji je kod Plateje vodio konjicu, i kratka sablja koja je navodno pripadala Mardoniju. Mardonij je bio glavnokomandujući persijske vojske u Atici. Ali Pausanija, kakav je znalac, ne propušta da primeti prevaru. Dakle, za Masistija znam da ga je ubila atinska konjica, a pošto se Mardonije borio protiv Lakedemonjana i poginuo od ruke nekog Spartanca, Atinjani uopšte nisu ni mogli da dođu do sablje, niti bi im uopšte Lakedemonjani dozvolili da je uzmu. Ovo se izvanredno uklapa onu prethodnu priču o sejačima nadgrobnih spomenika po Kiteronu. I detektiv Pausanija ne dopušta i nalazi prevaru kod Atinjana.
Ima Pausania još nešto da nam kaže, jer prolazeći kroz Spartu pominje svetilište Zevsa Tropaja. Kaže, sagradili su Dorci, a to je Zevs koji okreće i daje pobedu. To su svetilište sagradili Dorci, pošto su pobedili u boju ostale Ahajce. Tropajos, nadimak Zevsov, daje i Tropajon, spomenik pobede. Vizualizacija nam otkriva dve vrste okretanja. Jedno je okretanje neprijatelja oko ose, kičme, i bežanje. To je vertikalna osa. A horizontalni okret i drugo obrušavanje neprijatelja oko ose, ramena, karlice i kolena. Dakle, ovde je horizontalna osa, a vertikalni okret. I imamo dve stvari, znači okretanje i survavanje